Vrednost dinara prema evru je ista kao pre mesec i pre godinu dana i nepromenjena u odnosu na početak godine. Indikativni kurs dinara prema dolaru je porastao u petak za 0,5% na 96,82 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru jači za 1,5% na mesečnom i za 12,4% na godišnjem nivou, dok je u odnosu na početak ove godine u padu za 1,2%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 17. maj. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u Poštanskoj štedionici 116,39, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u ProCredit banci 114,63. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Poštanska štedionica 118,45 dinara za evro, dok je Sberbanka bila najnepovoljnija 121,12 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u Addiko banci 92,08, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Komercijalna banka 101,95 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Komercijalnoj banci 107,07, dok je najmanje dinara uzimala Direktna banka 99,35. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila Direktna banka 104,69 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u banci Intesa 112,75, dok je Raiffeisen banka za 3 dinara i 98 para bila povoljnija 108,77 dinara za franak.